roditelji, dragi gosti. Ovo je za sve nas poseban dan. Dan radosti, kada našim maturantima uručujemo diplome o stečenom srednjem obrazovanju, Vukove diplome i proglašavamo đaka generacije. Poštovani roditelji, od trenutka kada nam poverite svoju decu da ih obrazujemo i vaspitavamo, uz vas mi postajemo gospodari njihove sadašnjosti i budućnosti. Svesni da utičemo na oblikovanje njihove ličnosti, razvili smo školu koja počiva na principima humanosti i demokratičnosti, koji su vašoj deci dali osjećaj pripadanja i podrške, pružili veru u čoveka i njegove snage, ljubavi prema čoveku, poštovanje njihove ličnosti, pružili iskrenost i otvorenost u svim odnosima, brigu i obezbeđivanje svih uslova za život i rad u školi. Od prostora u kom se radi, od stručnog profesora, od raznovrsnih aktivnosti, preko savremenih metoda, postupaka i oblika rada. Ovako postupanje dalo je kvalitet. Mi izvodimo još jednu uspešnu generaciju. Od 201 učenika koji su redovno pohađali nastavu u završne razrede u 5 četvorogodišnjih odeljenja i 2 trogodišnja profila, sa uspehom je završio 201 učenik od 202 koji su upisali 4. razred. 187 učenika je maturirao. Ostali ili će izaći u avgustu, ili nisu položili test, ili su, odnosno, 6 učenika se upućuje na popravni ispit. Dragi maturanti, koristili smo svo svoje znanje, veštine i umeća s namerom da vas podstičemo, da razvijamo vaše sposobnosti i talente, probudimo u vama želju za saznanjem, daljim napredovanjem, stvaranjem, zdravim životom. Koliko smo u tome uspeli, vi ćete vam biti sudi. Ovo jeste dan radosti, ali i dan rastanka. I sve će od sada pa nadalje biti sećanje. A po čemu će vas se sećati vaši profesori? Jeste spremni da malo to saslušate? Kažu ovako, po veselom duhu, nasmejanim i vedrim licima, punim optimizma. Sa tim odeljenjem, kaže jedna profesorka, i ja sam počela da radim, njihov početak bio je i moj. Pamtit ću ih po drugarstvu, bezbroj puta su dokazali da su dobri drugovi, pamtit ću ih po bezbrižnosti, u skoro svakom trenutku uočavala se njihova dobronamernost u postupcima, vedrom duhu, mislim da su proveli najlepše godine svoga života. Iskreno i otvoreno su sarađivali među sobom i sa profesorima. Ova generacija je odavala utisak da sve shvata odlogo. Delovali su opušteno, na kraju su pokazali odgovornost i zrelost. Pamtit ću ih kao veselo druže, piše jedan profesor. Podeljeno u dve grupe. Prva grupa ozbiljna u svemu i druga grupa neozbiljna u svemu. Ali će ih naravno pamtiti po iskrenosti, spontanosti i dobronamernosti. Sa njima sam proživjela i lijepe i manje lijepe trenutke. Sve radosti, sreću i tugu delili smo zajedno.
piše. Pamtit ću ih po dobroj saradnji, duhovitim upadicama, sjajnoj atmosferi na časovima. Pamtit ću ih kao najbučnije umeljenje, po izuzetnim odgovorima na postavljena pitanja, po lapsusima pojedinih učenika i nestašnici. Moje svećanje će, kaže jedan profesor ovako da malo začini, pa čujte što kaže, moje svećanje će biti malo kiselo, blago slano i jako slatko. I na kraju, pamtit ću ih po lepoti, mladosti i uspjesi. A oni, ako me se jednog dana sete, sete se. Ako se ne sete, nema veze. Ja sam samo radio svoj posao. Život je jedan,
Idimo putem, tvoj je vreda. Sva vaša lica i osmehe česte nosit ću u sebi kao sećanje na dete. Vaša mladost, vaša snaga, vaša energija koju nam date.
Tako da ovaj posao ne može da se radi da bi se radio. Sve profesor koji to odradi da bi ga uradio, tu nema ni kvaliteta, ni profesora, ni odnosa s učenicima. Ovaj posao mora se radi iz petnih žila, punim srcem, punom dušom, puno razumevanja. Jednom rečju, dobar je onaj profesor i dobar je onaj prosvetni radnik koji shvati da je misionar. A vama nekada izgleda da nešto nije u redu, ali verujte, sve je to za vaše dobro. I da li vi ovog trenutka mi nije bitno. Nama je bitno šta ćete reći za 10-15 godina. Kad jednostavno učinjeno je sve da vam bude bolje. Imamo viziju šta vas čeka u životu i šta će vas sve sačekati. Ova generacija će biti zapamćena po tome što je najbrojnija generacija maturanata u prvoj istoriji od škole. Dešava se ranijih godina da kad odeljenje dobije diplome, izađe. Nemojte deci izaći. Ostanimo jedni druge da ispoštujemo do poslednjeg učenika koji dobije diplomu. Znači, ostanimo. Ne, premijera. Kaže se na premijeri u životu. Milena Pupić.
Bojić Dragana. Ovo sigurno nije po nekom drugom redoslovu, nego slučajno, ali ostao je Gajić Stefan.
testove s mancem. I pani se trebalo biti tamo, ali izdesno boli smo se komisijom okružili na ozdravstvo. Pa ćemo sad četiti jedan, da? Ova naša mlata profesorica je malo stiklija. Thank you.
Različno. Ilić Kristina. Saković Marija. Miloš.
Živojević Saša. Lužić Marko. Jovanović Danka.